Jesi ti to promenila profesiju? Šta se dešava? Ne, ne, ovo je samo za ovaj vreme predstave i donela sam pasiku koju sam ja dobila na momičanju. Wow, fantastično. Olja, znači evo nešto novo, neki novi izazov za tebe. Kako si se snašla u svemu ovome, otkud to? Pa, Vedrana i ja smo se upoznali u jednoj emisiji i ono je onako žena puna energije, puna želje za radom, radi sve od mikro do makro delova te vrste menadžmenta za predstavu i na kraju još igra, tako da čim je ponudila, naravno, ja sam bila na Bini mnogo puta, ali na ovim daskama koje život znače nikada, tako da eto, prvi put i ovo mi je jedno iskustvo. E sad kaži mi, kako ti se čini, dolazila si na probe, verovatno, videla si kako to sve izgleda, ja ti žao što nisi možda počela ovu karijeru zapravo, ne, pre muzički? Ne, nije mi žao, zato što ja pevanje obožavam, to je moja ljubav. Žene i ja. Ovo je nešto u čemu mogu i želim ja da se... Ja odok izvinjam. Baži, hvala. Evo, još ćemo Olju kratko da zadržimo. Ovo je nešto u čemu uživam na kratko, a plus kada vidim da neko to radi na ovaj način, tako istrpljujući kao jedan, uopšte nemam želju za tim, ali mislim da će ovo večeras biti jedno lepo večer. Aj, kaži mi, šta se dešava s tvojom muzičkom karijerom? Za vreme karijere moram ti reći da muzička karijera stoji tako da idem povremeno na nastupe, povremeno u emisije i tako dalje, sve mi je nekako nasilno, usiljeno, presiljeno i tako dalje, tako da funkcioniše to sve, ali onako lagano. Šta, publika se stalno pita šta, da li će pevači da im spreme nešto novo, premda je sve bilo pod znakom pitanja i nastupi, i da li će snimati pesme, da li se isplati snimati sada kada je i dalje neizvesno šta će biti sa koronom? Po mom mišljenju, za mene koja sam u ovom poslu 18 godina, apsolutno jedna pesma ne znači ništa, ja mogu sada da se pojavim, to može da bude zapaženo i ne mora da bi bilo puno mog truda i financija i svega, da li će proći, to je pitanje, a plus što ne mogu da uopšte vidim kakva će biti interakcija na nastupima, tako da ja lično ću sačekati. Znači sačekat ćeš, načekat ćemo neki Zicer novi, Bruce Halter, Kavaljer i tako dalje, pet minuta, minut, stalno pogrešim i prošli put kad smo pričali. Kaži mi, kako su tvoji zadovoljni ovim novim angažmanom, muž, sin, on je već veliki? Da, pa njima je to sada zanimljivo zato što je ovo prvi put će me gledati večeras, pa i dolazi suprug sin roditelji, pa će onda i moji prijatelji, ali nismo mogli veliki broj karata da prodajemo, to jest Jelena nije smela da da u promet zato što je situacija tako kakva jeste. I onda mora da se pravi razmak između mesta, ali moji su sve u svemu zadovoljni. Znači, sin je oduševljen. Danas kada mi je rekao, kaži mi taj tvoj mali deo. Kažem, evo da čuješ. Ja mi je rekao, mamo, ovo je super. Kaži mi, da li si uspela, pošto ti si ipak u domenu estrade i hoću da te pitam, da li si ispratila promene u žiriju Zvezda Granda, kako ti se to dopada, tvoja prezimenjakinja rođaka je otišla, došla je Ceca, pa eto da mi to prokomentarišeš. Pre nego, prvo moram da ti kažem da ja TV uopšte ne gledam i da mi je slikao televizor pre nekih 9 meseci. Toliko ga gledamo, znači uopšte ne pratim, nego samo što izbaci neki portal ili što objave novinar i na taj način saznam. Kada sam čula da Jelena neće biti u žiriju više, nisam uopšte još uvek ni pročitala ko će biti, već sam znala ko to može da bude, adekvatna zamena za to mesto i mislim da su i jedna i druga u tom poslu dobre i ne bih pravila nikakav rival između toga zato što mislim da rade sličan posao i da će to biti na sličan način. Niti će neko biti previše blag, niti je neko bio previše strah. E sad kaži mi, imamo i jednu tužnu temu, Marina nam je otišla, napustila nas je, jesi sarađivala sa njom? Jesam, kako ne. Meni je Marina i radila baš, što ti kažeš, pesmu Bruce Halter. Wow! Znači, obeležila je tvoju karijeru. Jeste, imala je uradila sam sa Marinom 4 pesme na tom albumu. Koje su to, da se podsjetimo? Kavaljer, Bruce Halter i šta još? Kavaljer, Bruce Halter. Šetaj nju, možda? Nije Šetaj nju, je radio s Neva Simeonovića. Da se setim ko je još dve, ali znam da su radili Marina i Futa. Pa, tek kada je otišla sada, onda su valjda ljudi koji nisu ovom poslu shvatili ko je sve hitove i za koga je sve radila. To je opet stara priča nas naroda, da počnemo da saznemo i veličamo nekoga kada ga nema. Tako je. Najtužiju svemu tome je samo njihova porodica, a njena porodica, mi svi samo možemo da pričamo i naglabamo, zato što je vrlo lepo puta rekao, nismo sahranili i ne sahranjujemo nikakvo nacionalno blago, sahranjujemo majku i suprugu i tu se cijela moja priča. Jeste. Kako ćeš ti pamtiti? Evo da nam se setiš neke anegdote na brzinu, evo, dok smo tu. Kad ste radili recimo Bruce Halter, odakle je bila inspiracija, jel ti objasnila? Ona je radila pesmu Gačice, Goga Sekulić, i onda je ona rekla,
sada ćemo tebi brushalter, ja kao, ma Marina, nemoj, molim te, nikako. Međutim, Marina je rekla, ne, to veruj mi da će to biti pogoda. Ovaj, bez obzira da li se meni ta pesma dopadala ili ne, ona jeste izazvala reakciju i po mom mišljenju zašto je bila drugačija. To je prvo jedna pametna, obrazovana žena i svojim ponašanjem je odskakala od svega što se zove strada. Olja, hvala ti, gledamo te večeras i srećno.